Da li se sećate prvih igraonica u koje ste išli, sa kojima ste se susretali kao klinci? U današnjoj epizodi bavit ćemo se video igraonicama s početka 2000. godina. Ostanite do kraja epizode da vidite kako je to bilo ranije ići u igraonicu. Šta su to video igraonice i kako su one zapravo nastale? Dakle, sam nastanak video igraonica u Srbiji, Jugoslaviji i slično verovatno nije bio tako veliki rasprostranjen. Nešto slično igraonici u vreme naših roditelja bila je fliperana, odnosno mesta gde su se igrali fliperi, arkadne neke igre ili neke arkadne konzole koje su bile na žeton. Tu je verovatno bio i neki slot ili tako nešto i sve to bilo nekako mehanički. Sada ne idemo u istoriju igara i Nickelodeona i onih ručnih bioskopa koje je Edison pravio, ali da se vratimo negde na taj početak tog razvoja konzola, odnosno veze televizora i same konzole, i ajde da krenemo od toga da odmah uspostavimo pravila da je igraonica i ono što mi podrazumemo pod kao video igraonicom u stvari nešto što je imalo veze sa TV-om, slikom, konzolom, i da se negde zadržimo na toj konekciji, da ne bismo širili priču dalje, jer ako bismo širili priču onda bismo u igraonice mogli da stavimo sve ono što je i nije video igraonice, dakle nešto što ima i one loptice i ne znam, flipere, stoni tenise, ping pong ili one kao svemirski ping pong sa onom pločicom. Tako da zadržat ćemo se u ovoj epizodi na tome šta su konkretno bile video igraonice, šta su one značile za ono kao vašu ekipu dok ste odrastali, šta su one značile za kraj u kom ste odrastali i ko je sve tu, boravio. Prvo i pre svega početkom 2000-ih moj prvi susret negde sa video igraonicama bio je upravo susret sa jednom od video igraonica u mestu gde sam odrastao, dakle u Sremskim Karlovcima, i ta igraonica se negde nalazila, znaće ekipa, može da me ispravi slobodno koja bude gledala ovaj klip, a vjerojatno će biti dosta iz Karlovca koji će ga gledati. Nalazila se tu kod Gornje crkve i u tom lokalu je generalno bio rasprostranjen, koliko se ja sećam kao klinac, dakle pričam iz svoje neke perspektive, verovatno možda je bilo nekih pokušaja ranije, ali igraonica u kojoj sam ja boravio i u kojoj sam se ja prvi put našao kada me deda stric odveo tamo, bila je igraonica preplavljena Sega Mega Drive dvojkama i Sony PlayStation catcherima. Dakle, to je bila potpuna revolucija. Dakle, Sony PlayStation 1 je tada bio i u Srbiji ozbiljna revolucija. Pojavio se kao nova konzola, nova igračka platforma, a pored su se još i dalje negde onako stidljivo pojavljivali neke Sege koje su mogle isto tako da se igraju i da se igre na njima prelaze. I vrlo jedan zanimljiv koncept tada, revolucionarno za mene, je bilo to što se čekao red i kompletna igraonica je bila urađena u nekom jeftinom drvetu, nekim letvicama, i stolovi na kojima su stajale konzole su bili mali drveni stolići na kojima su stajale konzole, odnosno neki kao stolovi, pa su se ti stolići u stvari koristili kao preručni stolići da su stajali džojstici i slično, a ako je baš ekipa htela i okupila se, onda bi vlasnica vlasnica igraonice donela, multitap, ako je si bilo 4, i mogli ste u multitapu da igrate u 4 Quake, Crasha i slične igre. Dakle, to je bilo onako sve od multiplayera što ste u tom momentu mogli da vidite. I ta igraonica je meni negde ostala upamćena u sećanju zato što smo, mogli da se uplati 20 minuta, Burazir i ja smo išli sa stricem negde do centra i on je kao usput, kad smo se vraćali s neke kupovine, pijace, odvede nas tamo da gledamo, i onda on, pošto mu je malo bilo kao dosadno, vidi tamo preko veze, pošto je znao tu vlasnicu, da nam ubaci jedno 20 minuta ili 10 minuta da nam uplati, koliko je to bilo para, ni ne znam, na 10-20 minuta da nam uplati 2-3 partije Tekena, i onda on nama kaže, kao isteklo vam je vreme, ona dođe, kaže, ajde idemo lagano, i to je to. Sam se posle provalio da je to bilo nama tako ograničeno, ali je meni tih 10-20 minuta bilo wow. Poseban onaj miris, onaj znoj onako Tarzana koji su tu sedeli po ceo dan i igrali raznorazne igre, ali uglavnom se igrao fudbal, igrao se Tekken, Mortal Kombat naravno neizostavan, i prelazili su se neki single player naslovi
ali u svakom slučaju Tekken je meni ostao u sećanju kao prva igra koje se sećam da sam je odigrao na konzoli, na Sony-u, i uvijek sam birao nekog dinosaurusa i Yoshimitsu, pošto mi je bio zanimljivo sa onim mačem i ono sve. Tako da neki prvi susret s igraonicama je dakle bio taj da su to bila onako neka memljiva zamračena mesta, puno onih improvizovanih zavesa od nekih materijala koji su bili potpuno jeftini i nisu bili uopšte materijali za zavese, nego su bile neke krpare koje su stavljane kao preko prozora da tu ne ulazi nikakvo svetlo i tu se neki tajni ritual igranja odigravao i sprovodio, jel? I to je bilo onako ovalna, jel tako, jedna soba koja je bilo s jedne strane, ne znam, nekoliko konzola, s druge strane, ne znam, 4, s jedne strane 4, onda ste vi tu imali onako između prostor, tu je sedeo neko ko je bio GM ili radio u toj smeni kao u igraonici, kontrolisao je koliko igra, merio vreme i slično, palio, gasio tajmere. I tu su se smenjivale sve generacije u suštini, zašto je to bitno i za nas i uvek kažem, kod nas je uvek nešto što se pojavilo nosilo neku socijalnu konotaciju i video igraonice kao takve početkom 2000-ih su u stvari bili mesta gde ste se vi družili, jer igra kao igra, sama igra nikada nije bila bitna toliko, odnosno igra nije bila ono što je bilo primarno. Primarno je bilo da vi dođete, da vidite koja se ekipa tu skuplja, da čujete šta se nešto novo dešava, da se organizuje neki turnir. Kasnije se to pretvaralo u neko druženje gde su svi opisivali taj dan šta su radili, protiv koga su igrali, koga su pobedili i onda su razbibrigu razbijali ujutru, popodne i uveče kad su se vraćali u igraonicu, išli i non-stop blejali tu, što bi se reklo. Ali je generalno ta cela priča oko igraonica bila uvek vezana za neku socijalizaciju i neko druženje, jer tu ste uvek mogli da uzmete neku cugu, neki čips, nešto, sednete, izađete, uđete, pogledate ko protiv koga igra, tu se malo i navijalo. Tako da sam koncept igraonice je uvek bio socijalni i ostaće socijalni, a danas nekako mislim da se izgubio taj socijalni efekt samim tim što vi danas imate sluške koje imaju ugrađen mikrofon, imate tastaturu miša, vi ste fokusirani na jedno i generalno Sony PlayStation igranje Sony-a se danas svelo na to da vi faktički u konzoli imate sve igre, pogotovo ovim novim danas, jel, koji imaju hard diskove i vi prosto više ne morate da čekate da neka igra kao mi ranije, čekate da neka igra stigne iz inostranstva, da je neko donese, pa nije bilo čipovanja, pa je to čipovanje bilo možda malo komplikovanije, pa se to čipovanje može da se oduži, pa je bila neka originalna konzola koja je trpela samo originale koji su bili crni dole diskovi na te poleđenje, na tom delu koji se čita i onda ste vi faktički imali, jel tako, diskove i poručbine, stvari da vam neko donese igru, da vi stvari dođete do igre kao legalnim putem, što je bilo poprilično skupo za naše prostore, pogotovo za nekoga koji je imao 4-5 konzola, pa kad vam se igra, ne znam, njih 5 igra fudbal, vi imate jedan fudbal ili dva, imate problem. Tako da sama igraonica i držanje igraonice mislim da je bio veliki izazov, ali je pomoglo svima nama koji smo voljeli video igre da se prvi put susretnemo s nečim što je bila konkretno video igraonica i ja je takvu pamtim. Sada, razvoj video igraonica kasnije, kada se i ta video igraonica prebacila na mnogo drugu lokaciju i pojavili su se računari, dakle prvi neki računari, Pentium 4 neke, koje su mogle da vuku taj neku ozbiljniju, kao pokrenu neke ozbiljnije igre ili u tom periodu neke igre koje su se često igrale i tih računara je trebalo da bude, tako, minimum 10 ili minimum 8 da biste vi oformili ekipe 4x4, 5x5. I onda su kompletan taj inventar činili u jednom momentu u narodnoj igraonici koju su otvorili, isti ljudi, činili su pola računari, pola konzole i tako je bilo i podeljeno, dakle mala uska prostorija, opet zamračena, koja je sada imala PC gaming s jedne strane i s jedne strane imala kao konzole i gaming na konzolama i sećam se da su, odnosno PlayStation keca je potpuno u jednom momentu zamenila ih je Sony 2, logično, i tu se onda uglavnom igrao fudbal s ove strane, fudbal je već počeo poprilično da uzima maha i retko ko je igrao sem fudbala, onda je bio neki brawl, tuča s nekim reperima, New York, ne mogu se setiti, Def Jam, New York neki fight, to je bilo ludilo, to se igralo baš mega i bilo je jednom momentu da sam viđao da ljudi prelaze kampanje na Mortal Kombat, jer Mortal Kombat je tada imao neke kampanje i onda ste vi mogli da
preko Mortal Kombata, jel, prelazite kampanje i šta ja znam. To je bilo negde kao ludilo, to je bilo negde kao inovativno, a meni je najviše ostao u sećanju moment kada je na kratko ta naša igraonica imala kod sebe, odnosno vlasnik je doneo ili nabavio negde Sega Dreamcast. Dakle, prvi moj susret sa Segom Dreamcast i možda jedini je bio taj što sam na njoj igrao neku, čini mi se da je bio fudbal Euro 2004, ali neki za Sega Dreamcast, znači nije bio klasičan fudbal, nije bila neka FIFA ili sam igrao FIFA, ne mogu da se setim. I sećam se da mi Keva stalno kada ide do centra, ako nešto treba da obavi, ostavi me tu, uplati mi sat vremena kao i to je bio plafon, kao da probam i ja sam stalno bežao na Dreamcast jer se na Dreamcastu prvo nikad nije čekalo. A druga stvar, niko se nije nešto ni preterano zaletao na tu konzolu i onda sam ja na njoj igrao par puta, vidio sam da neki lik igra Virtual Tennis, ili Sega Tennis, kako se već zvala igra, ne mogu sad da se setim, ali ću se setiti u montaži ovog klipa. I igrao sam taj fudbal i sećam se da sam mogao na pola terena da izađem s Bartezom, pošto mi to bio jedan od omiljenih golmana i onda je kao bila varijanta da sam non stop kao silio da igram Sega Dreamcast, jer Sega Dreamcast niko nije dirao, bili su im komplikovani verovatno džojstici i bilo im je onako možda, verovatno nije bio taj Sony vibe, ali sećam se da sam to obožavao i da sam se prvi put susreo sa Dreamcastom i on je jako kratko bio tu, kao i što sami znate, konzola nije baš nešto ni uspela, bili su malo skupi diskovi, teži za nabaviti i to je prosto bio neki moj susret sa konzolama. Kasnije se naravno na računarima u video igronici uvijek čekao red, jer vi ste stalno imali red u svakoj igronici, bio sam u dosta igronici u Novom Sadu u tom momentu, ali sam u Karlovcima uglavnom boravio baš u toj jednoj specifičnoj igronici i onda se u jednom momentu otvorila neka druga igronica isto u Karlovcu koja je opet bila prepuna i gde su samo računari bili, bilo ih je valjda 20 ili ne mogu sad tačno ni broja da se setim i ta igronica je u suštini bila poprilično onako puna i uvijek je bilo onako veselo, zanimljivo, uvijek je bilo nekih ljudi, mogli ste sretnete svakakve fele, što bi rekli u igraonicama, čujete svakakve priče iz sela, što bi mi rekli iz Karlovaca, tako da postojale su te dve igraonice, PC gaming je počeo da ubija taj kao konzolarni gaming, što bi rekli, i bilo je malo onako simpatično da vidite kako u stvari ljudi vremenom onako prelaze, ostajali su samo fudbali na konzolama, dakle fudbal je ostao kao onako ta neka socijalna potreba konzole da se koristi, ostao je fudbal, vi samo fudbal na Sony-u, retko ko je kažem igrao, ne znam, Metal Slug se igrao jedno vremena na dvojici, ali to je bilo ono kao dođu dva lika i kao odigraju Metal Slug, ali već posle tih 2 sata koliko su uzeli konzolu, ostavljali su nekom da igra fudbal, tako da PES-ovi su već počeli da preuzimaju i poslednje čega se ja sećam u igraonici da je ta neka revolucija bila kada ja već prekidam taj odnos sa igraonicom koji sam imao konstantan kad su dolazili raspusti i kad smo imali višak vremena kao klinci, je taj moment kada je prvi put u tu našu igranicu došla Sony 3. Dakle, to je bio ono kao revolucionarni dolazak. Sećam se da je vlasnik čak kupio i poseban televizor, ako čini mi se baš za 3, to je vjerojatno bila neka plazma u tom momentu, jer je 3 mogla da izbaci tih 720p ili 1080 interlace, što mi ja tad nisam ni znao, niti to nama bilo bitno kao klincima. Ali kako je unapređivao računare, pošto su igre tražile određene unapređenja, mada te igre koje su se igrale u lanu, sami znate, nisu bile nešto zahtevne. Ali ovde se u jednom momentu igrala samo Dota ili Counter, a s ove strane su se igrali fudbali i 3 je bila kao ekskluziva, to si morao da rezervišeš baš dosta ranije. I sećam se da je ona prva igra koja se pojavila na 3, setit ću se ona pucačina, ne znam šta, koja je išla uz konzolu kao igra, kao ekskluziva, kao što je sad, ne znam, God of War ide uz peticu i ne znam šta, tad je išla ta neka prva igra za 3 i ta igra je u stvari mogla da se igra i ta igra se u stvari igrala ne zato što je ona bila kao kvalitetna igra koju je neko hteo da igra u igraonici, nego prosto zato što je bila prva i jedina i onda je ta igra bila kao prilika da isprobate 3 da vidite šta je to, kao to je bilo čudo tehnike i sećam se da je masa bukvalno svakog čuda 3 dana dosta, ali masa jedno vreme dugo iznimljala 3 da proba i ja mislim da je čovek bukvalno mogao u jednom momentu za mesec, 2 i da je otplati od tih probanja koliko je ko hteo da proba da odigra, da vidi
kako se ona ponaša, kao kakvi su to ti kao grafički zahtevi. I nakon toga je verovatno u tom momentu, koliko mi se čini, nabavljen i neki fudbal za trojku, da li je FIFA, da li je PES, mislim da se uglavnom igrao, i onda je PES već preuzeo primat i tu se onda na toj trojici igrao fudbal koji na ovim ostalim dvojkama, koje su ostale kao konzole pored, jer su još bile aktuelne, to je bila neka 2006. godina, ali su ove konzole bile i tekako aktuelne, pogotovo dvojke koje su se koristile baš dugo za fudbal, do neke, čini mi se, kad sam ja prestao da igram i dalje je bila PES 6 je ili PES 7 je već bio aktuelan na njima i mogla još da se igra komotno, još sigurno par godina, dok nije potpuno trojka već izbacila tamo do 2013. To je već bilo, dvojka je prestala da se proizvodi, a do 2013. godine već nije imala nikakvog smisla, zato što se i četvorka pojavila, tako da je generacijski jaz među konzolama bio preveliki, prosto ta dvojka je tek tada izašla iz priče, ali je činila onako dobrih 10 godina neku scenu igračku u svakoj igraonici, jer ih je bilo teško nabaviti, tržište nije bilo toliko otvoreno ka igricama, odnosno konzolama u tom momentu. I dalje smo mi imali neke 2-3 reprodavnice, ne znam, imali ste Beosoft u Beogradu i opet sam rekao neki Crash u Novom Sadu, gde ste vi mogli da nađete konzole, one su vjerojatno bile malo skuplje i da se uzimaju, pa se to čekalo da se uzmu i neke polovne, pa niko nije prodavao, i tako da tržište je bilo malo siromašno što se tiče konzola. Sada je to već hiperprodukcija tehnologije, sada vi možete već naći konzole, čak možete i stare konzole koji dalje drže cenu, moram da priznam, pošto kolekcioniram neke stvari, drže cenu i možete ih naći doduše po nekim onako malo paprnim cenama za konzole tog vremena, ali opet nestašica i prosto problem sa nabavkom delova i slično, i tim sve ne da li čipovana ili nije, opet i to negde igra ulogu, tako da eto, to je neka moja priča, moj susret sa video igraonicama, i uvek je bilo specifično, recimo naša igraonica nije imala prodaju hrane i pića, ali znam da u gradu su to digli na potpuno drugi nivo. Kad kažem grad, mislim na Novi Sad, to je bilo potpuno dignuto na neki viši nivo, vi ste mogli da uzmete klopu, cugutu, da se zezate i slično, tako da to je postajala u stvari polako zamena za neki fudbal, neku košarku, i pogotovo kad je hladno vreme, onda je tu bilo ludilo, jer napolju nije bilo nikog. Tako da to je bio neki vid pandan druženju, zapadnjaka i amera po tim shopping mallovima. To je bio neki naš izlaz, odnosno dok nije bilo ovih današnjih tržnih centara, vi niste imali nigde mesta da čujete i vidite šta se dešava u kraju, ako niste imali u kraju neku dobru igraonicu, tako da igraonica je bila i meka za socijalna druženja, i ona je, i dan danas je to, ali mislim da je u mnogo manjoj meri se dolazi zbog druženja, jer komunikacija je preko neta, preko telefona, mislim da se više dolazi zbog igara, i to je onako više već postalo onako takmičarski, već klinci dolaze tu da probaju da se takmiče u nekim stvarima, ali i da odigraju neki game sa nekom ekipom, a da mislim, nisam dugo bio igraonica, mislim da je to malo ređe, ali da se ubije neko vreme sigurno da, pogotovo ako ste u nekoj srednjoj školi, osnovnoj školi, pa imate priliku, i to i dalje doživljaj naše generacije, ali smatram da je onda bilo to mnogo pipavije i bez toliko razvijenog interneta. Vi ste imali onako iščekivanje i taj neki moment kada ste čekali red da odigrate nešto, jer kod kuće niste imali, niste mogli da priuštite neku ozbiljniju, noviju konzolu ako niste imali baš para. Tako da je to neki deo odrastanja koji mislim da je svima nama legao baš dobro, i smatram da je to bilo onako vrhunsko zezanje za sve nas koji smo bili klinci tada, a evo sad se sećamo sa setom tih momenata i sećamo se tog odrastanja u igraonicama. Igre koje su tada bile popularne, odnosno igre koje su se igrale na PC-u, su bile uglavnom, kao što sam u jednoj prethodnih epizoda rekao, Counter-Strike, Warcraft 3, pa građenje na baze, što bi rekli. Kasnije kada se pojavila Dota, kasnije već imate Dota 2 koja se pojavlja u nekom momentu, ali to je već kasnije. Ali vi u tom momentu igrate Starcraft, Generale, i dešavalo se čak da se kod nas igraonice zatvaraju na dogovorene mečeve negde uveče, da se zatvaraju. To nama klincima uvijek bilo kao smo htjeli da prisustujemo nekom od tih mečeva, da vidimo ko igra te. Bilo je tu par ljudi koji su igrali kao Red Alert, i kao bilo je baš takmičarski odrađeno, tako da su se igraonice zatvarale uveče i rezervisali se računari, tu se igralo do duboko u noć, onako partijalo baš.
i to su bili neki onako kao LAN party u stvari, gde ste vi ekipu okupljali uz dobru klopucu, uigrali do duboko u noć, ako još je vikend, onako prali partiju za partiju, i mislim da je to negde bio onako peak prime druženja po video igraonicama. Već kasnije vi kako imate brži internet, što je internet se brže razvijao, to su igraonice, internet kafeji gubili na značaju, jer je internet prelazio i u telefone, prelazio je u vaše kuće, u domove, bio je brži i potreba za tim je opadala, sem ako niste bili, još se sećam, igraonici internet kafeja, to je jako bitno, da, internet kafe je bio isto zanimljiva stvar, na moru recimo, vi kad ste odlazili na more, ja sam recimo u Herceg Novom stalno s Burazerom bleo u jednoj, sećam se 2003. Bleli smo u jednom kafiću, Burazer i ja, i stalno smo igrali GTA Vice City koji je tad izašao i nismo mogli da dođemo na red, bukvalno od dece, i tu smo stalno na tom trgu. To je trg tamo iza onog, sigurno ćete znati, iza onog sata, bio je tu neki ko je iz Herceg Novog i ko je bio, zna sigurno za taj internet kafe, i u tom internet kafeu smo mi recimo dosta blejali i igrali tako GTA, kantere i ostalo, uzimali smo uvek nekom računu i stalno je neko sedeo vama iza glave i čekao da vi završite, ili on znao najbolje pa preuzme pa vam pokaže pa odigra on malo i slično, i to je bilo onako prilično jeftino, i roditelji su nas uglavnom slali tu jer su znali da se tu nalazimo, javimo, vi ćemo tu, ne idemo nigde, i to je to, znači to nam je bilo zanimljivije od mora. Tako da ako ste bili negde na polju, na moru, to je bilo vama onako, sigurno je bilo mnogo zanimljivije nego da sad kao po ceo dan se kupate, nego ste tu mogli da napravite sebi ugođaj, da kupite igricu, da pogledate, da vidite, da razgledate, da vidite šta se dešava, da odigrate možda igru koju nemate kod kuće, kao što ja nisam u tom momentu imao računar, pa sam Vice City igrao samo kod drugara i eto tako nekim internet kafejima. Tako da igraonice, internet kafeji gube na značaju, odnosno gube smisao tamo negde 2000, pa već 10. 11. 12. već tu dolazi do te promene generacija koje već dolaze da igraju ozbiljniji gaming, competitive gaming, da se takmiče, da igraju, da vežbaju, čak se sad evo i po igraonicama više organizuju turniri ozbiljniji, tako da igraonice su dobile neki drugačiji smisao, postoje i dalje naravno, ali su dobile drugačiju konotaciju, drugačija publika dolazi, drugačiji je vibe i verovatno je drugačija i potreba igrača, odnosno ljudi više dolaze da se bave samom igrom kao igrom, jer su komunikaciju i druženje ostavili svakako za kasnije, nema potrebe da se sad tu neko nalazi ako se čuo s nekim telefonom ili preko neke od mreža, tako da 99% slučajeva to je u stvari čist gaming i negde igraonica kao igraonica to i treba da ponudi, ali za nas, stariju generaciju, igraonica je bila bukvalno rimski forum gde ste vi dolazili da se družite. Tako da, to je jedno moje iskustvo sa igraonicama, jedan moj onako mali detalj od onoga što sam ja doživao kao klinac u igraonicama, ali bih voleo da čujem vas, odnosno da čujem ko je imao slična iskustva, i stalno kažem, postičem to da pišete u komentarima ko je šta radio, pa ćemo da komentarišemo da vidimo da li smo imali slična iskustva ili smo imali neka drugačija. Voleo bih da čujem kako je to bilo u manjim mestima kada imate neku igraonicu pa se gurate za red na Sonyu ili red na konzoli ili na PC-u ili nešto. Tako da također htio bih da čujem i koje su sve vrste konzola bile po drugim igraonicama. Ne znam da li je još neko sem Sony-a nešto kupovao, tad se je Xbox pojavio i Nintendo, i GameCube je bio aktualan. Tako da uvijek me zanimalo da li je neko imao prilike to da igra u igraonicama. Tako da eto, prilike da pišete u komentarima. Bio je ovo kanal Milenijalac, mesto gde nostalgija nije simptom, već potpuno neka, odnosno jedna normalna stvar. Ja vas pozdravljam i do sledećih epizoda. Ćao!